Zdravo, lepa moja. Rešila sam da krenem opet sa onim starim videima koji su se zvali Nedeljna korpica šminke. Zašto? Pa, izvinite. Morat ću onaj mali stočić da stavim ovde za kameru. Ovaj stativ. Evo još, ovo sam bila iskupila zbog toga. Ajde da ne dužim s tim. Šta imam? Ovo ne liče na korpicu šminke. Ja sam ubacila sliku, znači sliku imate, pa ste i videli verovatno kako to izgleda. Znači to je, ja to tako stalno radim, znači rešila sam da ovako sada sa vama prolazim, ali ću češće ovo da radim recimo na tipa nekih 10 dana, da bi ja imala neku, ne znam, neku opciju, znači da imam recimo različite make-upove za nekih 10 dana, koliko se šminka. Sad desi se da se ja i po 3-4 dana ne šminkam, desi se da se u jednom danu šminkam i 2-3 puta, tako da ne samo za potrebe videa, nego inače. Tako, pošto je ovako rano jutro, eto, rešila sam da prvo krenem, ajde ovaj video da uradim. Ajde da krenemo od onog što najbrže verovatno ide, a to su palete senkica. Ovde mi je Alchemy Kat Von D paletica, nju ste već videli, znate kako uhode mi čaj, znate kako izgleda. Ona mi je potrebna ne toliko kao highlight, prejaka je kao highlight, imala sam je u jednom videu, nego više izbog kao toper. Onda uzela sam da probam da koristim malo iz Makeup Revolution, ovo je Iconic Smoky paleta. Znači, ne znam, ja sam nekad volela sive tonove, ona ovako izgleda. Ja nju nisam takla. Znači, napravila sam svočeve i takla je nisam. Znači, taj video koji sam snimila i svočovala sam, nisam bila zadovoljna. Dobro, naravno da ne može Makeup Revolution da ima pigmentaciju kao neke skuplje senke, ali verujte da čak ne bih rekla da su mače i kašalj. Tako da, evo, kao što vidite, nije to baš ni tako strašna pigmentacija. Međutim, ovde ima jedan deo koji može, ima čak može ima 5 senki koje su potpuno u bronzanom nekom fazonu, tako da može da se, kako bi neko rekao, otprilike varijacija na temu. Znači, može da bude u nekom bronzanom, ali mene interesuju baš ove smoky palete, odnosno sivi tonovi, da vidim kako to sad ja podnosim, kako to sad meni stoji, ako ne prosleđujem moje snaj koja ima izuzetno prelepe sive oči i koji to stvarno lepo stoji. I ovim putem, kako prolazim kroz svoju šminku, radit ću na neki način i deklater, pa ću posle toga da vam uradim i kolekciju šminke, jer ja često sama radim, znači prosleđujem ono paletu. Vidite kako ja to čuvam, znači čuvam je toliko zato što znate da sam ja, to ćete već vidjeti na sledećoj paleti, obsesivno-kompulsivna i da ja zaista nemam dušu da meni bude prljava paleta. Mislim, ja ne znam, mogu i sudove da naperem 2 dana, ali ne mogu da pogledam paletu, strašno mi je to. Tako kad su ovako nežne i plišane, volim da su čiste, lako je s onim metalnim da se obrišu. Znači, boje, znate, u neke paleti vidite da sam je ja trošila jedno vreme, dok sam je trošila i onda sam stala. Kad sam je takla, znači, ona uopšte nije promenila pigmentaciju.
Znači i ove mat i ove šimer, sve boje su apsolutno iste. Ja nju imam već 3. godina i želim da je trošim, brate. Stvarno sam uradila bedački svočeve. Svejedno, vidjet ćete, verovatno ću prvo nju i da koristim. A i pilingovala sam ruke, pa imam onaj vosak ne vosak, nego kremu na rukama. Onda, sledeća paleta, ovo samo obsesivno-kompulsivna bolesna žena može ovako da uradi. Jer pogledajte šta ja sam dobila, naravno da ću da vam je sad, ali ako je razmotam, bojim se da neću moći da je umotam, a mora da bude umotana. To je Glow paleta, nova Anastasina. I šta se desilo? Iskreno ću da kažem. Ja sam gledala onaj Vini video kad je kupila paletu i kad je na kraju flekala paletu. Znači, ja sam jedno 10 puta vrtela taj deo. Ja sam dobila napad, meni je bilo muka. Ja nisam mogla da podnesem to što je moram da je vratim ponovno. Ja, šta radim sad? Da bih vam pokazala. Ovo je kako sad da vam pokažem. Ovaj pliš je toliko osetljiv. Meni je odmah, a ovdje ima puno i naranđastih i ona soda i puno boja. Ja jednostavno ne mogu da podnesem da ova paleta bude prljava. I kome smeta, neka mi piše, ajde skinuću, ali ja ne mogu da je držim ovako. Mislim, jednostavno razboleću se. Shvatite me ako možete, ali ova paleta meni ne sme da se ufleka. A u kutiji ne mogu da je držim dok je koristim, mislim, glupo je. Onda uzela sam i ovu Naked Flash Urban Decay paleticu koja će isključivo kao rumenilo, nju sam uzela za rumenilo. Ona mi otprilike za to i služi, zato što sam uzela pogrešne nijanse i kontur mi nikada ne služi. Tako, to je to. Gledam haljinu koja visi. Izgleda kao da je roze ili ciklama, ono i verujte skroz crvene boje. Tako da ne znam, obično mi kamera verodostojno pokazuje boje, ali moguće da je svetlo jako dnevno. Završili smo s paleticama. Onda moram da ih vratimo. Tako. Volim. I ovo ide ovako. Sad, od bronzera, pudera i tih stvarčica uzela sam, ne znam zbog čega sam Deborine, ja mislim da je ovo u 8, broj 8 je. I njega već imam 2 godine, tako da moram da ga trošim, a stvarno mi je dobar. Naročito za leto, pa vidjet ćete, onako pigmentacija i mene on mnogo podsjeća na lagunu. Evo, vidjet ćete, toliko mi je lep i toliko mi podsjeća na lagunu i toliko se lepo blenda da nema pečeva, nema mrlja, tako da ću sigurno njega da trošim. Malo za sjaj uzet ću Summer in Love, I Love Makeup, pa to je tako Summer in Love, da. To je ovaj Baked Bronzer, triple. Ova lepa je boja. Mislim, ne može on kao highlighter, ali može vrlo lep glow da da, glow. Preko ovog, vidite koliko onda to lepo. Koliko to lepo sjajno. A kad se stavi onako nežno, može čak, recimo otprilike kao neki Lums 2, ona dvojka. Ali, ne znam, ja to ipak ne smatram da je highlighter. Nažalost, kažem nažalost, zato što
jednostavno moram da trošim. Trošit ću u 0,4, ovo je isto natural mineralni mekov puder, nije fiks nego je mineralni i u transparentnoj nekoj boji je, tako da ću njega da trošim za setiranje ispod očiju. Vidite, prilike je ovako beo, on čak neku refleksiju ima. Sad ja ne mogu da budem licemer, stvarno tu nisam, i da vam kažem da to nije dobar proizvod je savršen, odličan, čak profesionalni, međutim ja te proizvode koje su testirane na životinjama želim što pre da za svoju grešku ispravim, što mogu potrošit ću, što ne bacit ću, jednostavno vidjet ćete sami kroz ovo, eto, zbog toga najviše i pravim ove videe, hoću da što više procirkulišem kroz sve to što imam, da ne bude da, ja sam rekla, u mojim više holovima i u mojim kupovinama nećete da vidite proizvode koje su na petinoj i crnoj listi. Zatim imam Soft and Gentle, najlepši highlighter na svetu, nažalost, isto mekov. Znate kako, ja sam mislila ja sam znala da se u Kini radi i da se radi UK mek. I da je onaj koji UK, međutim i on ide na testiranje u Kinu, neki proizvodi. Da ne bude zabune ko ima, mislim, mnogo sam više još radila na tome posle onog videa, i ako bude nekih pitanja o tome, molim vas, pošto sam imala ispod jednog videa nekog ko se isto tako. Naravno, stavila sam opet, znači, u cilju da bi ga što pre potrošila. Ovde sam slomila pumpicu. Ovo je Match Master mekov. I ovo je u broju 42, čini mi se. NC 42. I vidite i sami kako sam ga špatulicom ga drvenom. Sad ću baš da vam pokažem šta ja radim. Špatulicom drvenom ga grebem. I onda sam mešala, dok zimi sam mešala sa svetlim puderom, tako da mi se napravio neki miks ovde, koji moram još da razmućkam. Tako da, ne znam, vidjet ću, kažem, imam ga već i 2 godine, njega nemam sigurno 2 godine. Njega imam od oktobra meseca, da. Obično ga kupim kad su sniženja i obično uvek imam za leto. I uvek za leto njega koristim zato što on nije mat toliko i ne isušuje mi kožu, a ja imam jedini problem što mi se nausnice znoje. I svaki drugi puder hoće da mi se skine tu zato što jednostavno probije mi, ne masti mi se ni malo koža, ali kažem, nemam sebum, ali mi se taj predeo ko usana znoj, prkovi što bi rekli. Tako da jedino s njim sam sigurna što se toga tiče kad je baš toplo. Ali u većini slučajeva, verujte mi, čak ni bebe kremu ne nosim. Kupila sam novu, kupila sam je pre 2 godine, kupila sam jedinicu jer nije bilo dvojke. U Jasmin sam ušla da kupim Guerlainov puder tada, pre nego što sam radila i videe i ovo sve, davno je bilo. Ima, boga mi, već 2 meseca, jer za letnju sezonu ja nemam ni jednu bebe kremu. Onu Evelinu sam dala sestri i jednostavno ne znam. I kupila sam opet, meni ona najbolja pupina, ali opet je u broju 01 nude. Ja nisam našla tamni, ima 2 boje. Međutim, šta ja znam, ona jeste malo... Nije, kad je ja ublendam mi nije, uopšte, bar za sada, ali znam da će, baš kad potamnim, neće to ići tako.
ali ona ima zaista prelepu strukturu, čak može da se meri sa kakvu pokrivenost ima, može da se meri s nekim puderima, verujte mi. Ona jeste malo skuplja, preko 2 i nešto je, ali vredi, verujte mi. Mislim da je 30 mg klasika. Onda, tu je selotejp, tu sam stavila ovo 2 da bih potrošila, ove sam u stvari već potrošila Oriflame The One bazicu, primer, a ovaj Vermi ja ne znam. Pogledat ću da li je dobar i potrošit ću ga jer znam da mi je bio kao neka kremica, kao primer, pa šta ja znam. Meni sad, napravila sam ovaj Farsali, ne znam, možda jednom budem i uzela, ali ne verujem da ću zlatni da uzmem, jer sastav zlatnog je vrlo lako da se napravi. Već on je malo, Vulkan ima neke kristale koje nemam ja trenutno. Ili, vidjet ću kako, ali možda ga se i dobavi. Tako da, evo sad je prepuno i ne mogu da vam pokažem koliko je on dobar. Aj, svejedno preko drugog, pa će sve da bude dobro. Ali on je meni kao primer sada savršen. Drugo, imam tu i ovaj Nixov koji, njega sam stavila da potrošim pri kraju je. Promenili su flašicu, vidim, ne, nadam se da nisu teksturu promenili, jer zaista dobar primer. Tako da, i ovde mi je čuveni Hipo, sad evo ide leto, i protiv bubica, komaraca, osvežavanje i svih tih stvari za hidrataciju kože, ovaj lavander, ima tu u apoteci. Sad je ovde pored sebe, imam i imam Hadalabo Tokio losion za šminkanje, probat ću i njega u toku ove nedelje. Nešto mi je malo redak za moju, naravno da je uvek tu alkohol, bolesnica, to mora da ima uvek od sebe. I tu mi je kako se zove, odličan je setting spray Stanislavin, tako da i to tu uvek stoji u korpici. Onda idemo na monosenke. Stavila sam monosenke i ostalo, ajde, tako ćemo da ga nazovemo. Stavila sam pre svega bazu, ovu belu Nixovu. U stvari ovo nije bela, ovo je sedefasta, imate, ovo je 0,1, to je sedefasto bela. Imate 0,2 koja je skroz kao milk, ona bela olovka. Malo je ređa od nje, ali apsolutno je skroz mat bela. Ovo je sedefasto i ovo mi se više sviđa, lepše kad se razmaše. Uzela sam monosenku, ovo je Aurin Glitter Lux Aura, prelepljeno je nešto, tako da ne mogu da vidim, ali nju imam, boga mi, preko 2-3 godine i mnogo je lepa boja. Hoću da probam da i nju potrošim. Ajde, čoveče, aj, zašto ti služiš nale, pincete i ostale stvari, žena? Da ne lomiš nokte. Ne, ali s ovim nešto nije u redu. Ne znam gde je početak, gde je kraj. Pa seljanka. Mnogo je lep. Nije glitter, on je jednostavno kao... Sviđa mi se što nije sjajan, nije mat, masnjikav je, tako da je odličan za... Lepo se stapa sa ostalim senkama. Baš se lepo stapa. Nemam maramicu, bravo za mene. Tu mi je, mnogo imam, toga sam najviše htela da se polako rešava i da procirkulišem kroz to. Stavila sam ovu The One, mislim da je ovo broj, a to je ovaj serijski njihov broj koji ništa ne vredi da pročitam, ali boju ne znam, ovo je neka, nije ni bronza, neka gold rose, slušajte ovo, rose gold, ja više ne znam kako se kaže. Mislim, koristim onu
Vininu rečenicu proklao nas Golden Rose, a u stvari ne znam sad više ni da li se Golden Rose zove tako. Evo vidite, obična, sjajna Golden Rose bojica. Stavila sam Color Pop, ovo je mnogo teško bre ovo da se pročita. Super šok je naravno, ali se zove Slaze. Aj vi ovo ćete bolje da pročitate. Ja ovo ne mogu jezik da polomim. Mislim, stvarno nemam pojma. Ovo je, nemam šta da vam kažem, samo sam takla. Takla sam zato što dalje ne smem da idem. Ali sam stavila preko ove ljubičasti, sad se to ne vidi. Lepo, mislim ne vidi se verodostojno. Stavljam ovu preko ljubičaste, ovo je nešto Rose Shock, moram da pročitam boju. Pogledajte ovu boju. Ni lila, ni ljubičasto, ni, ja ne znam. Ovo je stvarno... Gde mu je boja? Znam da je nešto bilo pink. Rose pigment. Ne znam. Nemam pojma gde mu je naziv. Verovatno ste vi pročitali bolje od mene. Onda imam ovde jednu, mislim da je ovo Inglotova. Jeste, sad tek vidim. Senkica, koja je isto stara skoro 2 godine, skinula mi se ova nalepnica. Ona je ovako u boje. Ja sam ovo naručila direktno preko Color Popa. Evo. Baš lepa bojica. Nešto isto bronzano. Neka lepa koper bronza. Naručila sam, meni su samo ove dve ostale čitave. 3 su mi se još polomile, njih sam represovala u jednu Avonovu paleticu, bila je jedna plava, jedna svetlo plava, jedna tamno plava, skoro siva, ne znam, i bile su mi 2 highlightera. Jedan kao skoro bronzera, jedan baš highlighter. I sve se to polomilo, ja sam to represovala u neke druge paletice i tako je to ostalo. Znači, Tender Care, obavezno, sad je aktuelan i pri kraju ovaj od kokosa, znači njega uvek imam, doduše imam i ovaj Canabello od Stanislave, on mi je i u favoritima bio, ali ovaj im stoji uvek kad, evo, i sad ću da ga stavim. Onda ovde imam jedan Catriceov, pročitat ću ja ovo, koja je boja. Ili ću vam pokazati, pa ne, naši su genijalci da prelepe sve živo. Pročitali ste sigurno, zaustavite. I pogledajte kako lepo, ja ću ovo verovatno kao highlighter, on se i zove highlighter, ali ne znam koliko se to vidi, nije onako suptilan je, ali je baš onako neka šampanj boja highlightera. Na njoj piše highlighting. E sad, da li je to highlighting kao highlighter ili je highlighting kao highlighting senka, ne znam. Tu mi je aura lepak. Ne znam, nisam ja nešto prezadovoljna kao ostali, ali ne kažem baš ni da je loš. Tako da i njega tu imam. Onda sve jeste. Ja bar mislim da jeste. Jeste. Tako da njega za Maybelline isto znate da to više ne ide kod mene u kupovinu. Također Max Factor. Njega vrlo malo imam. Ovo je bio izuzetno dobar korektor. Znači možda za 2 nanošenja, tako da hoću i da ga potrošim. Nećemo se više sresti, kupovati, tako da ajde oprošteno mu. Ovo je Golden Rose korektor koji sam stavila istu korpicu da imam, zato što lako se rade tečne konture i kad baš hoću nos da konturišem. Imam ovde ove jumbo olovke NYX-ove, belu i bronzanu. Onda ide malo da požurimo. Imam
od senkica još imam Oriflame jednu plavu, tečnu, masnu, baš masnu i zelenu, baš lepu zelenu, onu, tako da može kao podloga nekada se koristi, a stavila sam i ove dve Lums koje su više kao neki, kao baze za smoki, tako da mi oni baš trebaju za ovu, baš hoću da radim jedan look sa ovom Kat Von D paletom, tako da sam i njih stavila. Stavila sam ove stiline, boga mi sam stavila 3. Jednu i onako novu najsvetljiju koristim više kao glitter, a ovde imam jednu tako bronzanu i jednu rose gold. Rose gold? A? Jes tako još. To su sve iz kolekcije one Holiday koju sam kupila. Onda sam uzela zaista mi se sada sviđa ovaj Alverde. Evo imate ga, ja mislim da sam ga u onoj korpi sa strane kupila i preporučujem vam ga, zaista beli je još lepši. Stavila sam Ofrin eyeliner, mada ja uopšte ne koristim eyeliner, ali pošto radim smoky možda mi zatreba, pa sam ga čisto zbog toga stavila, novije. Stavila sam Golden Rose plavi, možda mi za neki look zatreba. Uglavnom imam spuštene kapke i ne stoje mi lepo eyelineri. Imam jednu olovku isto jumbo koja je brown crna. To sam stavila u korpicu, i nestale mi. To i Giordanijev onaj gel liner, ne mogu nigde da nađem, znači preturala sam celu sobu, sve sam živo, nema šanse, nema, nestalo. Onda tu imam i neke šljokice, imam pojma koji će mi đavo. Ubacila sam novu maskaru koju ćemo da testiramo, znači isto kao što mi je Revolution Smoky paleta nova, tako i ovo skroz nov proizvod, nije korišćen, kao i dosta ovde stvari koje nisu korišćene. Ovo nisam nikada ni koristila, znači ne samo što je novo, nego nisam ni koristila, tako da ćemo i njega da stavimo u opciju, odnosno maskaru ćemo da stavimo u opciju. I dalje ostali su karmini, tu imamo najviše, imamo olovke pre svega, stavila sam jednu Flormarovu, onda sam stavila jednu, pa ne znam, ova je neka boja ružičasta, ova je boja mesa, ova je isto Golden Rose, ali ova je neka boja mesa. Sviđa mi se ove olovke, baš su mi onako taman, ni previše, ni premalo. Onda imam jednu Flormarovu, pa nešto više na brown vuče. Nešto tako više na brownkasto vuče. I ovu neku ljubičasto bordo za ove tamnije karmine, Essence-ovu, to je ona na odvrtanje, i imam jednu impalinu, strašno dobra pigmentacija ovih, prelepe su ove impaline olovke, ako natrčite na njih obavezno imate moju preporuku, uzimajte, tako da sam i to uzela. Dalje, da, imam od Karmina, uzela sam Color Pop u boji malo lepljiv, ne mogu da pročitam, stvarno. Ajde da vas sad ne davim, nebitno je, vidjet ćete to još u videu. Malo je lepljiv, ali je stvarno izuzetno kvalitetan sjaj. Baš onako mokra usta daje. Imam ovde jedan isto impalin, mnogo lepa boja. Ovo je već tečni karmin, čini mi se. Baš neka cigla boja, mnogo mi se sviđa. Znači, da sam znala, kupila bi ih još. Ali, nažalost, izbrisalo mi se ovo, jer ovo sam nosila na more i bilo mi u onoj putnoj torbici, izbrisalo mi se, ali mnogo lep tečni karmin. Nećeš ruke da nijela nikada opereš. Onda ovde imam Miss Sporty karmin, u toj nekoj tamnoj bordo boji. Imam neke kombinacije odevne koje bih želela ove nedelje da nosim i ovih dana.
tako da mi treba ovakav karmin, a meni crveni karmin baš ne stoji lepo. To ste možda i videli u jednom videu kad sam se sama sebi narugala. Tako da onda imam Kiko ovako, ovo je nešto sjaj, karmin, tečni u nekoj, pa ovde se najbolje vidi koja je to boja, evo ovako nešto, prelepa bojica. Tako da, eto, baš sam puno stavila, ali hoću da ova dva stvarno slabo koristim, a bez obzira što neko kaže da se ne suše, ja ovaj sivi često koristim. On je 0,1, da, on je 0,1, a ovaj je drugi 0,7. Znači, meni su ove dve najlepše. Imam naranđasti i ljubičasti, nešto mi baš i nisu. Naranđasti kad pocrni mi nije, ali ljubičasti je grozan. Ali ove dve teksture boje i teksture se meni lepo suše. Meni su ovo baš mat karmini koji, eto, nemaju neki... Ako budete želeli da vam uradim sve tečne karmine koje imam i naše i ove malo high-end, pišite mi, uradit ću i taj video. Od crvenih sam uzela ovu, ovo je jedina crvena boja koja meni lepo stoji, to je 611 aurina i ne znam, ja aurine karmine volim. Ima možda ona kolekcija koja je izašla sa onim tamnim bojama koje su stvarno bile užasne, ali sve ostale su meni dobre kao i Nixove, ne znam, ja tim karminima ne mogu da nađem manu, ili meni mat karmini definitivno lepo odgovaraju na usnama. Onda imam, strašni su ovi neki, toliko su gusti ovi i hoću da ih potrošim. Ovo sam kupila jedan sam dobila kad sam kupovala, ne znam, neku neket paletu i dobila sam tester ove i tester za oči, za kapke. Ne mogu da se setim šta više pričam, blabeće. I onda sam dobila taj, a ovaj mi je bio u paleti ona mini limited edition, ona kolekcija Electric palete Urban Decay. Stavila sam normalno sunđer Rebelinov, tu mi je mali sunđerčić, tu mi je krema za ruke, četkice, sve tu i to je to. Ovaj video se odužio, baš mi je bilo drago što smo se družili. U sledećem videu, u stvari, pišite mi šta želite da vam snimam, videli ste sad koju opciju imam odavde, znači ovo mi nekih, rekla sam 7 do 10 dana dok ne promenim i recite mi šta hoćete, da li od lukova, da li od recenzije, da li vas nešto interesuje i uopšte šta želite da vam snimam, ljudi. Vaša reč je moja zapovest. Ljubim vas puno, lajkujte i mnogo vas je koji me pratite, a niste prijavljeni. Molim vas, kliknite na to dugmence i na to zvonce. Mnogo bi mi značilo. Ljubim vas, vaša Daca. Ćao!